Tour de Paris. Je bio mat. Od zvrnika sela prema ovome. Ti mogu da vidiš ovu jaru puta. Pa put je iza ovog brda skroz. Čekaj, a nema ovde puta? Ma kakav put? Ovo sad si lozim u najdivniji deo. Tu si gore, tu ne može niko da uđe zbog vojske. Ovo je jako nepristupačan. Ja sam mislio da je ovo put, a ovo nije. Ma kakav put je skroz tamo iza ovog brda. Ovo da se najlepši izgleda.